I dobrodošli u moj novi video s vama, zdravko, čauka, čauki. Danas snimamo prankove na semaforu. I da krenu. I ako hoćete video, 15 lajkova, ide novi video, bit će prankova, ljudi. Samo ćemo ih prankat, kad su toliko glup ljudi, mi ćemo ih prankat, ja ću ih prankat. Ćao.